vidi, čevapa. Čevapa, čevapa, čevapa. Pomfrita. Zelena salata, kruh sa amortizerima. Juče smo imali dalmatinsku ribu, danas... Juče smo imali tunu. Danas imamo bjelovarske čevape, pa nema mesa, to nema. Pa da? Pa da? Pa da? Da, iz Bjelovara. Da. Pa da. Ovo Sandi nabavlja, ovo je preko njegovih kanala došlo. Da, neka, hvala mu baš kad nas je to častio. E? Je, je. Kako muka nemaš. Ovo kuće šta? Vidaj kako su dobri, a? Čekaj, šta vi dođete, Sandiju? Ništa, nego ujak. Ko je ujak? Tata je bolji ujak. Evo, Sandiju. A vidi to tako? Pa kako? Kako bi se sad... Ovo ujak, rećemo. Uh-huh. Kako bi se sad to moglo, ja ne znam. Marice, gladna si, jel? Dođi ti vamo, nemoj ti sram kamere. Te vidi neko, ajde. Marice, aj ugasio sam, dođi. Aj Mare, sedaj, jedi. Dobri su čevapi. Baš su dobri. Aj ovde, ajde. Odi Marice, pa znaš da moraš jesti. Moramo sad ugasiti, dolazi Marica za stol. Čevapi su odlični, lijepi pozdrav. Ajte, doviđenja. Ajde, doviđenja.